Dobrodošli u novi tutorial. Mnogo puta ljudi mi pošalju ovakvu sliku u web browseru i kažu zašto im je tako uvećana slika. Pa jednostavno zoomirali ste sliku u vašem web pregledniku. A da se riješite toga, to je da vratite na normalno idete Ctrl ili Ctrl i minus, to je za odzoomiranje. I evo, vratite na 100%. Ako želite zoomirati nešto, držite Ctrl i plus. I to je odgovor na pitanje koje mnogo ljudi muči. I to bi bilo to za ovaj tutorial. Vidimo se sljedeći put. Kada stvarate lozinku za neki vaš korisnički račun, nemojte ni slučajno stavljati nešto bez veze što svako može otkriti. Zatvorio korisnički račun, treba da se ode na YouTube, da se logirate